Često šetajući gradom prolazite pored umetničkih dela, a da i ne znate ko ih je napravio. Upravo dela mojih današnjih gostiju krase mnoga bečka zdanja, restorane i ulice i želim da ih predstavim kako ih dolikuje pravim umetnicima. Aleksa Laleće-Sarov i Zoran Malović, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Dobro mi došli, lepo se raskomotite, lepo se osjećate, tako? Da. Kod kući. Pa. Jeste. A i vi ste umetnici za televiziju, ne bi trebao da bude problem. Aleksandra, vi ste... Aleksa, oprostite. Da. Vi ste svestrani umetnik, radite i skulpture, i slikate, i od gvožđa pravite neke figure. Isto modele. Ranije sam radio kao... ovaj kumčmit, ono, modele i ovde kapije, stolariju isto. Dobro, a i slikate. I kako dođe trenutak, kako da napravite delo? Šta pravite prvo? Nisam slikao dugo. Već ovi zadnje, jedno 10 godina, valjda što sam stariji, pa me onako nešto i povuklo. Ali kao mali sam imao talenat za slikarstvo, ali nikad nisam ni išao još. Imao sam neku tetku u Americi koja je tela da me školuje. Pošto sam imao kao klinac izražen talenat, ali ja više volim na njivi da ostanem. Nego da se idete. Da, nego u školu da idem. Što znači da niste to učili, ali eto talenat ispliva. Da. Dobro, a bio je uvod sa skulpturama i čula sam da si i od, mislim, i te, ovaj, od gvožđa pa si i brodove pravili. Da, da, i radio sam. Ja sam bio malo, valjda, kao mlađi nastrojen avanturistički. Pa kažem, ajde, bilo je malo tu i para, radilo se novca, pa ajde napravim jednu jahtu. Razgledao sam kako, gde, šta, i neke nemačke prospekte od Renke, oko 14 metara jahta i ja kažem, aj pravi. Ali nije bila 14 metra? Ili je? U gotu završio je. Da? I, ali ostao sam baš na kraju švorc kad sam trebao jedra i onaj retumni čamac za spasavanje. Ja nemam 300.000, a milion i po uložim. I gde je sad jahta? Prodao je posao. A, dobro. Ja rekao se provazamo kako bude malo lepše. Nisam ni mi se ispunila želja da krenem put oko sveta. To mi je bilo od malena želja i da sam bio krenuo ne bi bio u Beču. Jeste, kad smo već, koliko ste dugo bio u Beču? Pa ima preko 30 godina, kad sve zajedno. Zoran je inače iz Jagodine, je li tako? Kada ste stigli u Beč? U Beč sam stigao 95. Dobro, ja koliko vidim u vašoj biografiji, vi ste prvo crtali Naivu, je li tako? Da, da, da. I šta je bilo sa Naivom? Ona je malo stavljena u stranu. Bio sam na 6. bijenalu Naivne umetnosti u Jagodini, primljen. Njihov sam član i dan danas. Međutim, počeo sam da učim puno. Tako da je Naiva ostala po strani. I sada slikate? Realizam. Ne razumem se mnogo slikarstvo, vi ćete da mi oprostite i da me naučite. Kako se zove ovaj realizam gdje se baš ne zna da li je fotografija ili slika? Pa ima više naziva. Dobro. Hiperrealizam, dobro. Fotorealizam. Foto, to znači i ne znate dalje foto, dalje... Da. Dobro. A evo mi imamo priliku ovdje da vidimo i vaša dela. Šta ste nam doneli? To je jedan portret konja. Dobro. Mrtva priroda. Dobro. I portret moje pokojne bake. Vi ste ovdje u gradu, na primjer, oslikali gasometar, je li tako? Ja sam oslikao u ovom gradu, na primjer, 6 kindergartena. Dobro. Privatnih. Dobro. Puno restorana. Dobro. Jedan među njima je i u gasometru, to je grčki restoran. Tako. To je zidno slikarstvo, da kažemo. To je zidno slikarstvo, radi se akrilicima. Isto je realizam u pitanju. Kako je stanje u Austriji? Da li naši ostali umetnici slikari slikaju, izlažu, rade, zarađuju? Ili ima toga? Ne znam situaciju, vi bolje znate nego ja. Nije tako jednostavno. Teško je živjeti od umetnosti. A vi, gospodine, šta kažete? Pa ja ne živim od tog, živio sam od drugo, ali sam dobio volju za slikanje. Naprimer, naslikao sam neku sliku i dolazi žena, treba da joj radim šlose, bravariju. I kad ona videla, meni ceo stan bio tapaciran sa slikama. Kaže, li za prodaju? Ja kažem, ako ćete sve, sve slike. Zato što ćete vi ponovo, ja? I kaže, ja bih htela, ustajam kao ovu sliku.
napravio nešto kao Fata Morgana, ruke, sunce, kao Bin Miladina, kao bolje. I onako u Saharu i kao jedan umire. Znaš, i kao, a kroz ruke teče voda. Da. Njoj se to svidilo i sad ja čekam da me pita za cenu. I sad ja razmišljam da joj kažem 200 eura, pa mislim da nije puno. Aha. Kad ona ništa ne pita, kaže da li sam ja zadovoljen sa 2000. Mene šećer udario. Mene šećer udario. Ja te da kažem, idi urag, nosi sve slike. Dobro, ima to veze da se u stvari isplatio vaš dugogodišnji trud. Eto, vidite kako vam cene vaše... Pa ne, u tog sam i malo više lana počeo da radim. Toliko je vaša izložba, evo prilike da je najavimo. U Hitteldorfer Strasse 222 broj. Dobro. Pro Artes i valjda galerije zove i ne znam. Dobro, i tamo će biti izložena vaša delina. Da, pa bit će jedno 30-40 slika. Slika, evo, posjetit ćemo, a i naši gledalci koji su zainteresovani da vide dela Alekse Lale, tako će Sarajevo da dođe. Da, po ime Lalo niko i ne zna po imenu. Lala. Ceo Beč me zna kao Lala. Dobro. Vi, Zorane, li izlažete negdje gdje da... Iste godine u istoj galeriji, ali 12. oktobra. Novembra, pardon. Dobro. Hvala vam što ste nam trenutno ukrasili. Vi svoje slike ponesite, ali evo ideja je da nam možda naslikate neku sliku pa da stoji ovde u studiju. Vi samo kažete želju ili izaberte od mojih slika. Da, hvala. Evo, ja ću samo da kažem, mi već imamo slike koje su sastavni deo ove emisije, možda ste primetili, ne menjamo i nećemo da menjamo, a što da ih ne bude više. Jedna slika je Devojka u crvenom Gorana Bogdanovića i druga Požuda, delo Silvera Gergenića, takođe iz Beča. Eto, i možda neka vaša i možda napravimo pravo ovde galeriju. Zašto ne? Zašto da ne? Hvala što ste bili gosti, želim vam puno uspeha. Hvala.